mogao da pozajmiš upaljač, a kamoli da dobiješ cigaru. Ne možeš da znaš koliko je sati, ne možeš da sediš s nama ni da platiš. Proveri da li ti stoje sandale i gaće na isto mesto. Naravno da stoje. Jao, jao, jao. Bez ruke tvoje ruka, pored tebe, osjećam se god jedna druga. Zategnuće tebe neko, nemoj da brineš. Možda nekad, u budućem životu. Ne loži se, ne loži se. Upadam na splav, tripujete zemlju tresvi. Mi nikad nije sama, uvek nas je preko šest. Ajde. Prosipam zube na brzaka da ih probutam. Kamoli da dobiješ cigaru. Ne možeš da znaš koliko je sati, ne možeš da sediš s nama ni da platiš, želiš da se priključiš ekipi. Ti bi da sediš sam, ne možeš da sediš sad, ti bi si lepi mlad džabar kad si nebitan. Ja ne gledam šta radim kad mi padne film, nemoj da se igraš sa mnom. Lako je na mene. Ozbiljno ti kažem. Lako je na mene. Mnogo si bezobrazan. Ja nisam bezobrazan. Tačka i kraj. Ja sam... I ti si pederčina, evo i ti si pederčina. Evo pederčina, evo ober pederčina. Nemoj da ti ustanem, da ti zavrnem ja uši za te bezobrazno. Čim se probudi, ona meni je do. Ovaj okrem uvali. I naravno, dok smo gledali tvoj